Raj na zemlji, pozorišna predstava u četiri čina je izvedena u velikoj sali Doma kulture u Tutinu. Glumci Stefan Buzurović, poznati voditelj Čorbe na Prvoj televiziji, i Anja Mit su zadovoljili ukuse oko stotinja gledalaca u velikoj sali Doma kulture u Tutinu. Ova pozorišna predstava je trebala da bude održana u martu mesecu, ali odložena je sad za ovaj period. Jedna moderna priča, zaista interesantna priča, ovako malo humoristična. Ja sam zadovoljan, ne znam sad, zadovoljan sam i publikom i kako je to publika prihvatila, zadovoljan sam i time što je počelo sa programima i siguran sam u to da će ovakvih programa i ovog i drugačijeg nekog sadržaja biti mnogo više i trebalo bi da bude mnogo više. Reč nešto znači je možda izgubilo svoju težinu u nekom poslednjom vremenu ili poslednjoj epohi koju ajde svi živimo, ali s druge strane to je nešto čemu moramo da se vratimo kad tad, jer bez toga gubimo sami sebe. Ovo je predstava koja je naravno pravljena kao komedije. Ne kažem naravno zato što treba praviti samo komedije, već kažem naravno zato što je danas nekako zdravo i pametnije je napraviti neku priču koja će ljude koliko toliko rasteretiti i učiniti ih nasmešenim, bar na trenutak. Tako da, eto, mi smo se odlučili da pravimo komediju, ali smo pravili komediju o priči koja nije ni malo laka, niti je imalo pitka, s druge strane. To je priča o snovima, priča o uspehu, priča pre svega o ceni koja se plaća za taj neki uspeh i za te neke snove. I na kraju krajeva, čak i kada dođemo tamo gde smo želeli, pitamo se i postavljamo to pitanje, da li je to bilo vredno svega kroz šta smo prošli. Tako da mi smo kroz eto neku laganu, da kažem, formu koja je zabavna, pokušali da dočaramo svakodnevicu tog nekog estradnog života i eto, show biznisa, kom se danas lako pribegava, posebno kroz razne formate, posebno televizijske, gde ljudi vrlo lako misle da se preko noći postaje deo tog sveta, a nisu ni malo svesni šta to u stvari znači. Tekst za ovu predstavu je napisao poznati estradni menadžer Saša Milošević Mare, koji potpisuje i muziku, a režiju je uradio Peđa Marković. Organizatori pozorišne predstave su opština Tutin i Centar za kulturu, turizam, omladinu i sport. Pokrovitelji su opština Tutin i Catty Box Promotion, čiji je vlasnik Ređo Dedeić, koji živi i radi u Njemačkoj u gradu Hanoveru.